Srećna vam i uspešna nova godina. Pratite vesti za 1. januar 2018. Novogodišnja noć protekla je mirno, a 2018. dočekana je na trgovima i zatvorenim prostorima bez većih incidenata na teritoriji cele Srbije. To je izjavio direktor policije Vladimir Rebić. Prve bebe u 2018. godini rođene u beogradskom porodilištu Narodni front su blizanci. Takođe dve devojčice u Višegradskoj rođene su u prvom minutu nove godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić čestitao je građanima Srbije novu godinu u kojoj će, kako kaže, biti dosta izazova, ali i prilika da se uz marljiv rad popravi standard građana i obezbede veća primanja. Prethodna 2017. godina za Srbiju je bila uspešna, mnogi izazovi su prevaziđeni i stvoreni su uslovi za bolju budućnost, ocenio je predsednik Republike. On je rekao da će sledeća godina, 2018. biti jedna od presudnih godina. To je godina u kojoj ćemo samo zajedničkim snagama samo jedinstveno moći i morati da sačuvamo mir i stabilnost ne samo u našoj Srbiji, već i u celom regionu. 2018. mora da bude godina ubrzanih evropskih integracija za našu zemlju, ali i godina uspešne i svestrane saradnje i sa Ruskom federacijom i sa Narodnom republikom Kinom, naglasio je Vučić. Plate u javnom sektoru od danas će biti povećane za 10% i za 5% u administraciji, a penzije će biti povećane za 5%. Izmene i dopune zakona o budžetskom sistemu predviđaju da učešće plata i opšteg nivoa države u bruto domaćem proizvodu bude 7%, odnosno da učešće penzija u bruto domaćem proizvodu bude do 11%. Povećanje penzija do 5%, kažu u vladi, fiskalno je održivo i 86,6% penzionera sa penzijama do 37.000 dinara imaće penziju veću od one koju su primali pre sprovođenja programa konsolidacije. Predviđeno je snižavanje nivoa zarada bez doprinosa na teret poslodavaca do 7% bruto domaćeg proizvoda, a trenutno je učešće ovako definisanih zarada 8,3% u bruto domaćem proizvodu. Takođe, produžena je zabrana zapošljavanja u javnom sektoru do kraja 2018. Radio televizija Stara Pazova sa partnerima uručila je juče nagrade slušalcima koji su prethodnih dana učestvovali u velikoj novogodišnjoj nagradnoj igri na programu Radija Stara Pazova. Uručivanje nagrada bila je i prilika za druženje sa slušalcima i sponzorima i da se čuju njihove želje šta bi hteli da slušaju u ovoj 2018. Radio Stara Pazova pripremila je sjajan program za sve slušalce koji su učinili da pripreme za praznike proteknu u sjajnom raspoloženju i druženju. U prazničnoj atmosferi slušalci su, pored sjajne muzike, mogli da se informišu o aktuelnim dešavanjima, kao i da budu nagrađeni. Uz nas i novogodišnju jelku na radiju bili su brojni darodavci koji su učestvovali u novogodišnjoj nagradnoj igri. Sa nagradnom igrom sam oduševljena, toliko je bila simpatična i neobična. Sa nagradom naravno da sam zadovoljna. Posebno se zahvaljujem Meteoflexu od koga sam ja dobila nagradu. A jeste iz prve uspeli da pogodite loptice, brojeve? Pa znate kako, prvih par dana sam pisala, sastavljala, rastavljala brojeve, naravno precrtavala koje su nagrade dodeljene. Međutim, predzadnji dan nisam bila kući, nisam pisala. I desilo mi se, recimo, kada sam se ja uključila u program, da sam imala samo jedan broj koji nije bio uparen. Predamno mi je neko pozvao i otvorio broj 31 koji sam ja uparila sa sedmicom i osvojila pegu. Sve najbolje. Šta ste osvojili? Turizam. Turizam smo osvojili. I gde ćete odputovati? Pa zavisi ovaj, šta mi ponude, koju destinaciju. Jer koja je vaša želja? Pa ne biram želje, znate. Dobitnica je dobila vaučer u iznosu 15.000 dinara i može da izabere destinaciju koja njoj odgovara. Ne uspemo baš stalno zbog posla da vas intenzivno slušam, ali ovo pred novogodišnje praznike, ovo raskitite jelku, pažljivo sam vodila računa i da makar nešto, ali evo baš sam divna, sinu ću pokloniti tu hranu pošto ima kucu svoju. Dobila sam nagradu, ja sam u stvari odutiše od Beta Shopa za kucu. Imam uvek radio upaljen, tako da slušam non stop. Šta ste dobili? Koju nagradu? Kako vam se dopalo? Tepih antre, stazu tepih antre. Zadovoljni? Da, zašto ne bi bila? Šta god. Mislim, lepa nagrada. I ova novogodišnja nagradna igra je pokazala da se radio bez obzira na nove tehnologije. Stalno slušaju da slušaoci vole kontakt programe. Ovo je samo dokaz da koliko je radio
voli kada je živ medij, kada je sa one strane mikrofone neko ko sprema program i sa druge strane kada su slušaoci sa strane radija, pa onda u toj nekoj interakciji se stvara program. Zapravo je na to ličila ova nagradna igra, jer smo u jednom trenutku imali toliko prebukirane telefonske veze da smo shvatili da zapravo našu radio stanicu, naši slušalci itekako prate, itekako vole, i ono se samo učvrstilo da ćemo uskoro praviti još više ovakvih akcija, još više kontakt programa. Izgleda da to slušalcima kod nas nedostaje. Ljudi vole interakciju, vole kontakt program i vole kada čuju nešto konkretno. Još lepše kada dobijete nekakav poklon i kada ste u prilici da obradujete sebe ili neku dragu osobu, i to u vreme praznika. Mislim da je sve to doprinelo ovoj atmosferi i tome da naša akcija novogodišnja jelka bude uspešna. Poslednjeg dana 2017. godine novogodišnja jelka je raskićena. U novoj 2018. u kojoj započinje novih 50 godina postojanja, Radio Televizija Stara Pazova priprema i nove zanimljive sadržaje. I sutra je neradni dan. U ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi biće dežurni lekari od 9 do 15 časova, u Starim Banovcima od 9 do 13. Pedijatri će biti dežurni u dečjim dispanzerima u Staroj i Novoj Pazovi od 9 do 15 časova. Apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine, tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi sa pojačanim ekipama za vreme praznika, a služba hemodijalize bez izmena po rasporedu od ponedeljka do subote. Javno komunalno preduzeće Čistoća neće odnositi smeće ni sutra. Prvi radni dan u novoj godini je sreda, 3. januar, što važi i za poštu, i za banke, i za sve javne institucije. Lasta i sutra saobraća po nedeljnom redu vožnje. Većina supermarketa i prehrambenih prodavnica sutra će već biti otvorene. U subotu je u Zrenjaninu posle 5 dana nadmetanja završeno poslednje prošlogodišnje takmičenje u šahu, kadetsko prvenstvo Vojvodine, na kome su šahisti šah kluba Banovci Dunav osvojili 6 medalja. Prvo mesto i zlatne medalje osvojili su Miloš Stanković u muškoj i Ana Šakotić u ženskoj konkurenciji u kategoriji igrača do 16 godina. Marija Stanković i Mila Radenković osvojili su drugo mesto i srebrne medalje, a treći su bili Aleksa Alimpić i Mina Radenković. Drugog dana nove godine biće pretežno oblačno, mestimično sa slabom kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Jutarnja temperatura 6, dnevna 8 stepeni. Toliko u ovim vestima, hvala vam na pažnji i lepo provedite ove praznike.